Dobar dan, dragi moji ljudi, dobar dan i dobrodošli kući. Ovo će da bude, to jest ovo je moj novi pozdrav kao uvod u moja nova videa. Palo mi je na pamet zato što sam jednoj grupi na radionici rekla dobrodošli kući i setila sam se kako zaista to jeste tako. Podsetila sam se u stvari zašto sam to tako rekla i zašto dobrodošli kući, zato što je ovo kuća vaše duše, zato što je ovo ono ko vi zaista jeste, zato što ako ste na ovom kanalu, zaista jeste kući jer vam ovaj kanal pomaže da probudite ljubav, da probudite samosvest i da probudite to znanje o sebi, da probudite istinu o sebi samima, ko ste i šta ste zaista. Tako da od danas ćemo da se družimo sa pozdravom dobrodošli kući. Drago mi je da ste ponovo sa mnom, nadam se da vam je značio prošli video koji sam snimila sa predivnom Lanom i iskreno se nadam da će služiti ljudima koji nemaju izazove sa sluhom, da će služiti ljudima koji imaju izazove za sluhom, da će služiti nama, kako Lana kaže, čujućim i da će služiti ljudima koji su gluvi, koji uopšte ne mogu da čuju ili koji čuju uz pomoć slušnog aparata. Danas želim da pričamo o jednoj temi koja je zaista jako bitna i koju negde razmišljam da je možda vreme da obradim, jer ne znam da li sam ikada čula uopšte da neko o ovome priča. Vidite, promenio scenariju zato što menjamo raspored u dnevnoj sobi i trpezariji, čekamo neki novi nameštaj, tako da sedim na podu i ovde mi je onako fenomenalno, možda mi čak ovo bude i novo mesto za snimanje videa. Danas bih voljela da pričamo na temu nije mi dobro, loše sam, tužna sam, svesna sam da se nešto dešava, ali proći će. Mislim da je jako bitna tema da se obradi, mislim da je jako bitan moment, nismo naučeni, nikada nas niko nije naučio da kao kada nas zaboli stomak, kao kada nas zaboli zub, kao kada nas zaboli bilo šta fizički, mi odemo, sačekamo možda dan ili dva, ali kada je evidentno da nam iznova i iznova nije dobro, mi ne kažemo sebi samima ili nam niko drugi ne kaže proći će, nego jednostavno odemo i potražimo pomoć od nekoga, u nekom slučaju je to lekar, u nekom slučaju je zubar, u nekom slučaju je kiropraktičar, u drugom slučaju je neko ko praktikuje akupunkturu, odemo kod nekoga ko je možda fitness trener, koji će možda da nam pomogne, da nam pokaže neke vežbe za leđe, za neki određeni deo mišiće ili mišićne grupe. Znači, mi adresiramo taj problem, mi adresiramo to nešto što nas muči, negde prepoznamo da imamo taj izazov ili problem, prepoznamo znači da imamo nešto što nam ne prija, neku tu nelagodu u fizičkoj senzaciji tela i onda negde probamo da nađemo ko bi mogao da nam pomogne u rešenju tog problema. Ono što je jako bitno jeste da kada je u pitanju emotivno, duševno, duhovno i mentalno, negde ta mentalna nelagoda, ono kada se ne osjećamo dobro, ne možemo i ne bi smeli da kažemo proći će. Jer to proći će može da traje godinama i na kraju može da zaista rezultira nekom mentalnom bolešću, nekim duševnim oboljenjem, može da rezultira u krajnjem slučaju onako jednom laganom ali konstantnom melanholijom, jednom laganom ali konstantnom blagom depresijom i negde prosto životom kojim ćemo proći, životom koji ćemo životariti i negde ćemo konstantno jednostavno živeti sa tom nelagodom, živet ćemo s tom nervozom i ultimativno, ne daj Bože, zaista može da se odrazi i na fizičko zdravlje, taloženjem stresa koji nam ta emotivna, duhovna ili duševna nelagoda stvara. I na kraju zaista možemo da se razbolimo, da nam telo fizički reaguje na tu emotivnu, duševnu ili psihičku nelagodu. Želim ovim videom malo da razbudimo ljude, želim ovim videom da malo više pričamo o tome da je potpuno u redu da se ne osjećamo dobro emotivno, da je potpuno u redu da smo tužni, da smo besni, da smo ljuti, da smo nezadovoljni, da jednostavno imamo reakcije, živi smo ljudi. Nikada bilo koja reakcija koja je u prirodi ljudskog bića, ma kako ona besna, nekad čak i agresivna bila, ma kako ona delovala površinski samodestruktivno, ma kako ona nosila tu etiketu tuge,
nelagode, nezadovoljstva, besa, ljutnje, žaljenja nas samih, šta god da ima tu negativnu konotaciju, nikada, nijedna reakcija koja je u prirodi ljudskog bića nije pogrešna i nije bacanje vremena. Zašto? Zato što to onda znači da rastemo, zato što to onda znači da u svom ličnom životu, u našem ličnom životu se događa ta evolucija. Znači mi evoluiramo u nešto drugo od onoga što smo danas. To i jeste život. Život nikada nije... Danas sam se probudila i danas mi je dan fin i lepo je vreme i danas ću da jedem, da pijem, da kakim, da spavam i to je to. To nije život. Ne bismo bukvalno mogli ni fizički, ni psihički, ni umno, ni emotivno, ne bismo mogli da se razvijamo, da ne postoje određeni izazovi na putu. Na putu koji je jedan dan, na putu koji je jedan sat i ultimativno na putu koji je naš jedan život. Hoću da vas zamolim da... Kada osetite da vam nije dobro, kada osetite da nemate volje da ustanete iz kreveta, recimo imate malo dete ili imate partnera ili imate roditelje ili imate zdravlje, imate one osnovne predispozicije za život, prvo želim da adresirate sami sebi da nešto nije onako kako bi trebalo da bude, to jest da nešto nije onako kako biste voljeli da bude, ali da je to potpuno u redu. I šta onda radimo? Kada prihvatimo i kada uopšte osvestimo da se nešto dešava što nam se ne sviđa, ne treba da ga stavimo pod tepih i ne treba da bude ono proći će. Mnogo često sam slušala od ljudi, od nekih potencijalnih ili od bivših klijenata koji bi mi se javili posle određenog vremena i rekli nisam baš najbolje, nisam, malo sam bezvoljan ili bezvoljna ili ponovo sam blago depresivna ili ne znam, konstantno sam nezadovoljna, ali proći će. Kada kažemo to, ali proći će, mi jednostavno to strpavamo pod tepih, ne dajemo mu na važnosti, ne odgovaramo na poruku te anksioznosti, nervoze, nelagode koja nas konstantno vraća na nešto što treba da rešimo. Da li je to pogled na neku situaciju, da li je to neki psihički problem koji imamo, da li je to neka emotivna trauma koju vučemo iz prošlosti, da li je to neki odnos, da li prijateljski, da li odnos u porodici, da li partnerski odnos, odnos prema deci ili prema roditelju, ako smo dete. Znači, ta nelagoda, ta emocija koja konstantno dolazi i vraća nam se, a mi ju uvek kažemo, ma proći će, svaki sledeći put je vrlo verovatno da će doći mnogo većim i mnogo jačim intenzitetom. Intenzitet joj je jači zato što je mi jednostavno onako samo sklonimo i kažemo proći će, ali ona ne prolazi. I ona je uvek neki uzrok, ona je uvek uzrokovana nečim i još uvek možemo da je svrstamo u taj uzrok kao reakciju na uzrok. Posledica toga je da mi ne možemo da ustanemo iz kreveta, da smo stalno ljuti, da smo stalno nervozni, da nas najmanja sitnica u toku dana razbesni ili rasplače, da konstantno imamo one onako momentalne ispade kada pričamo sa nekim, kada nam neko nešto kaže što nam se ne sviđa, da ne možemo normalno, mirno da komuniciramo, da nam sve živo smeta i tako dalje, u beskonačno mnogo primera koji su posledica. Sada, mi kada kažemo proći će, posledica koja u tom danu recimo može da bude nervozna sam, nije mi ni do čega, nemoj ono otprilike da mi staješ na žulj danas, posledica će proći, verovatno nećemo svaki dan imati, ja znaš šta, danas nemoj da mi staješ na žulj, ali uzrok će da ostane. Ako je uzrok nezadovoljstvo u vezi, mi ćemo možda danas biti nervozni, sutra će nešto da se desi što će da nas obraduje ili što će da nas umiri i mi ćemo biti s tim okej. Okay. Ali, za 2, 3, 5 dana ili 5 nedelja, uzrok će ponovo da odradi svoje i neka druga posledica će doći na videlo, izaći će iz ono senke i onda ćemo mi ponovo da kažemo proći će i tako u nedogled dok ne shvatimo, dok se zaista nešto ogromno ne desi i ne shvatimo
ali ovo ne prolazi, ja moram da adresiram ovaj problem, ja moram da vidim šta je uzrok ovome, ako je nezadovoljstvo, kako nezadovoljstvo, kada je počelo, zašto, šta me čini nezadovoljnom, šta ja radim, ako je to recimo neki odnos, šta ja radim u tom odnosu što možda doprinosi mom sobstvenom nezadovoljstvu. Aha, okej, ja sam odgovorna u odnosu sa ovom osobom, partnerom, tatom, mamom, prijateljem, s kim god. Da li sam ja bila dovoljno otvorena i iskrena u tome šta želim, šta ne želim, šta mi smeta, šta me kako čini da se osjećam i tako dalje. Jednostavno krenete i onda potražite pomoć ako ne možete sami. Da li je to psiholog, da li je to life coach, da li je to prijatelj pa da porazgovarate, da li je to neko ko možda može da vam pomogne u načinu ishrane, da li je to fitness trener koji će vam napisati program vežbi, da li je to bilo koji, bilo šta, da li su to ovakva videa, da li su to knjige samopomoći u bilo kojoj sferi, ali jako je bitno da to proći će, ne postane vaš način života. Jer ako vaš način života proći će, postane, vaš će život zaista da prođe, ali će vam proći u tim momentima težine, nelagode i iznova novim i jačim posledicama. A onda zaista ne živimo i onda zaista budemo samo neko ko sa strane promatra i posmatra svoj sobstveni život čekajući da prođe nelagoda, da prođe nervoza, da prođe depresija, da prođe tuga, da prođe nezadovoljstvo, ne znajući šta nam to uzrokuje, šta nam to čini, zbog čega se mi tako osjećamo, koji to ljudi, dešavanja, situacije možda utiču na nas da nam bude bolje ili gore i ultimativno proći će nam život bez da upoznamo sebe same. Po meni ne bi smelo tako nešto da se dešava. Po meni dužni smo i odgovorni prema sebi samima da jednostavno sebi sami budemo najveći prijatelji, da sebe same upoznamo što više možemo i da sebi samima pomognemo. Prvo time što ćemo da priznamo da se nešto dešava, da ga raščlanimo, da vidimo šta, kako i zašto, a onda da probamo da nađemo rešenje. Jer rešenja je hiljadu. Samo je pitanje na koje smo mi spremni u ovom trenutku. Eto, jedan kratak video, smatram da je jako važna tema. Molim vas da mi pišete vaše iskustvo, da mi pišete u komentarima kako vi vidite ovu temu, da li mislite da je o ovome bitno pričati, da li ste vi jedni od onih koji često kažete ma proći će, ili znate ljude koji često kažu ma proći će i onda to ma proći će traje godinama i ne prolazi. I da li jednostavno imate vi možda neki savjet za ljude koji ovo gledaju i ovo slušaju, koji će sigurno pogledati komentare, da im kažete znaš šta? Ipak neće proći, doći će neka sljedeća posljedica, moraš stati i moraš se pozabaviti svojim životom ako zaista želiš da nešto bude drugačije. Volim vas i ljubim vas, pozivam vas da pošaljete ovaj video nekome kome može pomoći i da ga prosledite na vašim društvenim mrežama. Ako to do sada niste uradili, prijavite se na moj YouTube kanal, to je crveno dugme pored moga imena. Ajmo da širimo ljubav, ajmo da širimo svest o životu, ajmo da širimo kako možemo bolje da živimo. Bog vas blagoslovio i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao!